U okviru programa obeležavanja Dana prosvetnih radnika, učenici Staropazovačke gimnazije Branko Radičević su na jedan dan preuzeli posao profesora, a profesori su se ponovo našli u školskim klupama. Zamena uloga u školi podstakla je učeničku kreativnost. Danas nam ulazi profesorke srpskog jezika. Profesorka, kako je protekao čas? Pa vrlo dobro, mada malo su pričali, nisu me toliko slušali, ali dobro. Šta se danas obrađivalo na času? Danas smo radili pesmu s ime Pandurovića Svetkovina. Mi smo imali čas filozofije i predavali smo Platonovu teoriju o vaspitanju. Kako si se snašao kao profesor? Snašali smo se relativno dobro, nije bio problem da se pripremi tekst, ceo čas je prošao sasvim solidno, čak smo im postavljali pitanja drugim učenicima, oni su bili aktivni i na osnovu toga su dobijali i smajliće za aktivnost. Da li je teško sedeti za profesorskom katedrom? Pa jeste, zato što mislim srednjoškolci nikad ništa ne shvataju ozbiljno generalno i onda dok smo mi njih smirili, dok je čas počeo i sve to, trebalo je vremena. Gimnazijalci uglavnom vole ovakav način rada. Koju bi ocenu dala današnjoj profesorki? Današnjoj profesorki peticu. Potrudila se. Ne vidim se ulozi profesora, prosto težak je to posao, težak. E, baš to, da li imaš neku poruku za tvoje profesore? Izdržite. Bila je ovo dobra prilika da se učenici i profesori bolje razumeju. Posle dve decenije ponovo u školskoj klupi, mada imali smo mi povremeno tako časove, pa onda ja opet sednem, dam ja njima kad oni žele da predaju, da nešto urade u različitim odeljenjima, ja ih pustim pa oni ispredaju, naravno, uvek nagradimo. Bilo je vrlo interesantno, ovoga puta sam ja baš bila i kao učenica, ne samo kao posmatrač, znači pošto su radili vežbu i radili su paru, onda jednoj učenici je falio par, pa sam onda ja glumila učenicu. Dakle, Dan prosvetnih radnika obeležen je radno, a ovo nije bio prvi put da učenici Staropazovačke gimnazije preuzimaju uloge svojih profesora i jedan od najvažnijih poslova na svetu, bar na nekoliko sati.